I na obrvu. Get ready with me posle šišanja, kao što vidite šišao sam se, naravno moj tata me je šišao, tako da se mi spremamo naravno za spavanje zašto je sutra škola, tako da moramo da idemo po tuš i tako razne stvari. Mala pauza. Kao što sam rekao, sutra mi je škola, meni se uopšte, ali uopšte ne ide. Da, promenio sam perspektivu zašto mi se čini da mi ode malo bolje svetlo, ali me svetlo ipak ne nervira. Još 2 nedelje pa je raspust i to raspust semestra, tako da ja jedva čekam to. Znači ne mogu da čekam, opet idem za Srbiju, neću nam žalost da idem dugo, samo na nedelju dana, ja mislim, ako se ne varam. Naravno da pokušavam da se posvećujem YouTube-u i TikToku i jako mi dobro ide i jako sam srećan zbog toga, zašto mi je jako drago kad nešto funkcioniše. YouTube odlično ide, mislim naravno da uvek može bolje, ali šta da očekujem kad sam tek sad krenuo, tako da Tako da na YouTube sam krenuo da snimam redovno, znači sad snimam redovno i na TikToku i na obrvu, šalim se, i na TikToku, na YouTubeu, kakav TikTok, i na TikToku naravno uvek snimam kao i uvek i pokušavam da vraćam vlogove i Get Ready With Me, tako da mi definitivno pišite šta ćete da vidite, pišite mi to sve naravno u komentarima, mislim da je to ovog videa, mislim da idem da spavam, zašto mi se spava, a sutra škola, znači dođem da se rokam, ali dobro, nema veze, doviđenja.